Miša Milovanović pre samo 2 godine odlučio je da u okolini Koceljeva podigne zasad borovnice na svega nekoliko desetina ari, kako kaže, samo da isproba. Ali onda se desilo nešto neverovatno. Od svega 30 ari njegov zasad porastao je na čak 2 hektara. Sada je Miša jedan od većih proizvođača ove profitabilne voćne kulture u našoj zemlji, a ove godine čeka ga i prva berba. Učinilo mi se da je zanimljivo, znači biljka kao biljka dugo traje, što kaže, i za svoju decu to radim, tako da. To možda bude i osnovni izvor prihoda, a možda bude i dopunski izvor. Pa pravo da vam kažem, ulaganje je veliko da bi se čovjek igrao, da mu to neko drugi radi, mora da bude, znači na plantaži, da kontroliše bilo ovaj berače, bilo nekoga ko mu održava zasad, mora da se bude. I evo reci nam nešto o tehnologiji, koje je ovo sadnice si upotrebio, kakav je razmak između redova, između sadnica? Uglavnom je Duke 80%, Hana Choice i Early Blue radi oprašivanja, su 3 sorte. Međuredni razmak je 3 metra, između biljaka je razmak 1 metar. I evo ovako ove godine očekuješ prvi rod, već vidimo da ima dosta plodova na biljkama. Prošle godine je znači, zakidano, nismo imali nikakav rod, tako po preporuci, kažem, ne bavim se time, ja se bavim sasvim nečim drugim. Tako da sam slušao preporuku agronoma i tako da ove godine imali smo malo ozbiljniju rezidbu, tako da otprilike imat ćemo od 700 do kilogram po biljci. Roda. Teren ovdje nije slučajno odabran ovako sa ovim nagibom i padom, prozračanjem. Jeste, koliko smo pratili malo i internet i od stručnjaka, pravac neki, koliko sam shvatio, sever, jug je najbolji. I da pad ima, zbog vlage. Ona ne voli da je suva, ne voli prevlago, da je prevlažno. Znači, ovo što je ocjedito, faktički, ako malo se pretera sa vodom, banak je rastresit, ono odvuče to, pad odvuče na ravnim i onim mnogo podvodnim ovim placevima, mislim da se slabije razvije. Ali eto, mi dajemo sve od sebe, što kaže, slušamo agronome, slušamo po pitanju đubriva, po pitanju fertigacije i kad sam krenuo sa sadnjom, svako pogreši. Znači, ne može niko da vam kaže da je besprekorno nešto uradio. Vi vidite u toku rada je svako, što kaže, svaka parcela, svaki deo Srbije je različit. Negde ima više vetra, negde kiša, negde je sušni period mnogo duži. Znači, morate ispitivanje zemlje, ispitivanje vode broj 1 da uradite, pa tek onda sve drugo. I opet pitanje šta će biti, ali ako se čovjek trudi, trebalo bi da svako može da uspe. I evo ovako sada, baš to kad si pomenuo, šta bi rekao, šta bi savjetovao nekome ko se sada odlučuje da uđe u podizanje zasada borovnice? Koje su po tebi neke ključne informacije koje svako mora da uzme obzir? Ključne informacije po meni su da trebalo bi, znači, ispitivanje zemljišta da uradi, pre toga nikakva sadnja. Zatim, probati, ja mislim, prvo na do hektar, 50 ari do hektar, da čovjek vidi da li mu uopšte, jer kad posadite na dobrom tlu, može svašta da se okrene naopako. Tako sa manjim, opet, ulaganjem, vi za 2-3 godine možete da uložite, da proširite još pola hektara ili hektar, tako da i subvencije imaju, država daje, tako da i to mnogo pomaže za protivgradne mreže, sadnice, sistem za navodnjavanje. Tako da, kažem, najbolje je probati, mislim, ljudi se zalete pa po 5 hektara odjednom, lepo je to, ako sve uspe, to je idealno. Prema tome, savjetovao bi manje parcele da probaju i ispitivanje zemljište i vode brojan i da imaju, što kaže, vodu s kojom će navodnjavati borovnicu. Bez toga nema šanse, znači, da uspe. I evo na kraju da te pitam, ali prodaju još nisi imao neke iskustva, ali kakve situacije što se prodaje tiče? Da li očekuješ da će tu biti dovoljno tržišta, da će roba lako da se proda po dobroj ceni? Svi proizvođači ponavljaju isto kod nas. Mi smo u nekom vakumu, znači između Španije i Poljske. Tako da borovnice tad nema u junu kad ona se kod nas dospeva i bere, tako da je cena dobra.
E sad, ako se godina bude kišna pa se pomeri, uđe u jul, cena odmah pada. Tako da, ali i sa takvom lošijom cenom čovek treba da bude zadovoljan, ne treba za godinu dana računati da vratite uloženo. Jer je nemoguće u bilo kojem poslu da vratite. Tako da, ali da kažemo 3-4 godine.